Učinio sam stavila dva jaja. Sipam jednu šolju šećera i to ću dobro umutiti. U umućena jaja dodajem jednu šolju mleka. Jednu polovinu šolje ulja. To ću dobro izmiješati. U smesu dodajem dve kašike džema od kajsije. Sipam u smesu 1,5 šolju brašna. Jedan prašak za pecivo. Tri kašike oraha mlevenih. Sjedinila sam sastojke. Podmazala sam i poslala brašnom plek dimenzija 20x30 i sad sipamo tu testo za kolač. Šolja kojom sam merila sastojke je od 2 decilitra. Rernu sam uključila pre početka rada na 200 stepeni i stavljam kolač da se peče. Kolač sam pekla oko 20 minuta bez otvaranja rerne. Sad ga ostavljam da se ohladi. U šerpu sipam 5 kašika šećera. Tu dodajem 4 kašike vode. To ću izmešati, uključila sam plotnu i sačekati da provri. Šećer je provrio
i dodala sam tu 50 grama crne čokolade i 50 grama margarina. Sad ću sačekati da to progri, da se sastojci sjedine, da pripremim prelip za kolač. Sklanjam sa plotne i ostavljam prelip da se ohladi. Prelip za kolač se prohladio i sad ću tu dodati 2 kašike mlevenih oraha. To ću fino sjediniti. Kolač prelivam pripremljenim prelivom. Ostavljam da se prelip stegne. Preko kolača sipat ću i orahe. Kolač je gotov, sočan, ukusan, a brzo i lako se priprema. Ako vam se video dopao, lajkujte, zapratite kanal da podržite moj rad. Hvala.